gledaju se i ko volovi. Ja mislim o mačkama, života mi moje. Života mi, oca mi, moto mrtvoga. A mjau! Ma šta ono neko po noći? A ona bila je mjesečina. Mjesečina je bila. Mjau! Oj, majko, šta je to? Nemoj, molim te, polako, polako. Pa kako ti hoćeš, kaže on? Hoćeš malo teniški, kaže. Ja mora, kaže, ja ti da guram. Ja mogu da probušim, kaže, da otvorim, kaže, diznu frapa. Pa učini kroz šta god hoćeš. A on ju udri, udri, na guzmanu čupri ono. Čupri? Rapora širio ruke. A ja gledam, gledam u obalu. Jebom majku, to je. Uvijek kad je začinu, ona rekao, aaa, mama! Ona sam rekao je majku, a jebe, i vašu nastanu, i vašu školu. Ti se jebete. I ona, dođe onaj drugi, ona ošu, ona drugi otišu. E sad dolazi neka crvena kola. Uzao kolako, je otvorio vrata, uzao, vadio sok, ja neka se opratim. Vadi sok, jedan peški crveni, ovako veliki, na metar. Prosio je fino od kola, na vrdu. Ona prosila, ona počela grudi. Počela grudi, počela grudi skidati. Evo i buti. Draga majko, kad je počeo grudi da vadi. A ona nju već ovako patatira, ovako, ovako radi. Ona na federu, gume one motezere. Bradavice bova. Skidali. Pa barem kar. I ona gleda. To je udara. Kaže, joj, molim ti, kaže, nemoj pohata lika, kaže, šupak. Samo kaže, polako, nima, kaže, malo vode. Ja ću na šupak vode. I joj, kad je čovjek stavio vode, kad je čovjek u skrdi stavio, ona se sva usrala. Ona kaže, oj, oj! Jebe, jebe, čve. Jedno 4 sata on ju jebe. Kota mami joj. Ja kare, narade. Pa to šta je to bilo, ostaje ime ne makar malo da i ja. Na način to dižnu jebe mi ja. Pa već samo jebete ovo. Jer gledao čaj sat kakve. Čekaj sad će mi. A ona uzme kurac i liže ga isto po pravilu. Jel kurnet? Oj. Sedim ja na bisiku, ja odu kuću. I sam vidio i sam radio. Pošto i ti nisi malo udaru? Ne da nije mi dala. Jevoj, matre. A kako gura kobasice, evo? Ne, ajde pričaj. Čajne kobasice. Čajne, to ispričaj. Čajne kobasice. Ava kobasice. Bol. Bol. Kad čovjek vade kobasice, kad nju po glavu udaru. Uglavu kobasicom. Uvijek kada je čekio, nagio je ovako. I kada je kurac pružio, direktno u glavu. Lajke je. Ništa ni to svaki dan. I večera ću otići, da ja to vidim. Evo kuna, palju. Palju, ha. Teško kašati kao sučera. Ljudi, ja moram otići, bra. Nemoj, pa gdje ona, res nam, kako udaraš? Ja moram otići. Mladi, cura. Ima filic malo će kući. Bolestno mi. Da, da ste bio. A te vas zašljavaju. Bunta, kada si zadnji put noću?